Kada je o pozorištu reč, ona je među najangažovanijim glumicama. Za predstave koje trenutno igra, traži se karta više, jer su na najrazličitije načine povezane sa vremenom u kojem živimo. I to od klasika pa do savremenih komada. Naše ogromno zadovoljstvo prvi put u trećoj smeni Ljubinka Klarić. Dobroveče. Dobroveče. Evo, kakva najava, kakva pompezna. Najava pre početka, tračevi, ono sve. Da. Kako si, Ljubinka? Kako sam? Pa dobro. Pa s obzirom na sve te angažmane i silne predstave koje igraš u pozorištu, evo reći ima i Crna kutija 1984. Mizantrop, Godišnjica, prosto si iz večeri u večer na pozorišnoj sceni. I jel ti prija ova količina angažmana? Kako sve to nekako iznosiš? Ne prijem. Ne prijem? Evo sad ću otvoreno da ti kažem sad sa 4-6 godina, ne prijem. Moram da kažem da to nije tako često i to je dobro, zato što u Beogradskom dramskom imamo taj neki godišnji repertoar, zapravo repertoar koji izlazi na godišnjem nivou. I mi onda znamo na čemu smo, kakvi smo u martu, kakvi smo u aprilu i tako dalje. I obično se stavi predstav za predstavu, što je negde mnogo lakše uskladiti sa obavezama. I možeš sebi neki raspored, jel, da napraviš? Pa možeš i neki drugi raspored sebi, a da to nije pozorište, što životni, što poslovni, da možeš da napraviš. Ali što se tiče tih igranja, napokon sam došla do trenutka kada se radujem predstavama koje igram. Bilo je trenutaka kada se nisam radovala, kada mi je mrzelo, kada je bilo ajde sad. A sada postoji to izvesno uzbuđenje još uvijek i posle godina nakon što se desila premijera, gde se ja radujem kao da je prvi put. Da, i možeš i da biraš predstave na neki način u kojima ćeš igrati, odnosno da odbijaš neke u koje... Jeste, tačno, možeš i da odbijaš, ali to se nije desilo zato što su sada predstave nekako i zadovoljile ono što ja želim da igram, pa to su muški lik, šalim se. Da, da. E, o tome ćemo isto da govorimo. Muški lik, predstava 1984 i O'Brien, kako si se pripremala za tu ulogu? Ne, nije tu, ja sam i dalje žena. Nije to, zapravo rediteljka je želela da kaže da u sistemu koji vlada u okeani, zapravo u čitom tom sistemu koji je Orwell napravio u svom romanu, fikciji, nije važno da li moć predstavlja žena ili muškarac. Tako da to što sam ja O'Brien i po nekom... u romanskom stilu to je muškarac i dalje može da ga igra žena, nije problem. I dalje sam lepa, ženstvena, plavoša. Kada govorimo o Orvelovoj 1984. Da li se sećaš prvi put kada si pročitala taj roman? Koliko si imala godina? Kakve su bile tvoje reakcije, možda neke spoznaje u tom trenutku? Shvatila sam da je zapravo svet sazdan od toga to nam je što nam je. Nema pomoći. Znaš, najviše volim da čujem od ljudi koji nisu pročitali roman, a vole da pogledaju predstavu, kaže pa to ipak ima lep kraj. Koji lep kraj? Kraj je potpuna utopija. Ne postojimo više i to je sistem u kome živi ova planeta. I neminovan je ne samo kod nas. I to traje i traje i razvija se u pravcima koje ja čak mislim da Orwell nije mogao da nasluti kada je pisao. Ali suština je ista. Da, mi smo zapravo niko i ništa, postoji samo sistem. Postoji samo sistem koji upravlja nama. Teško je nastaviti intervju za ovo saznanje. Pa čekaj, čitao si? Kako ne? Ja čitao sam i pričali smo mi više puta o tome i na radio i razni ljudi različito to. Da, nažalost tako i mi saživimo te naše neke živote nadajući se uvek kao nekoj promeni, a zapravo promene nema. To je što god da uradimo, to je tako. Uvek postoji nešto veće, neko veći, a to je sistem koji će... A u čemu ti osjećaš najveći pritisak sistema, evo, kad ga već pominješ toliko puta? Čekaj, mi osjećamo pritisak sistema od kako ustanemo ujutru, jel? Popijemo kafu, pogledamo vesti i već smo u problemu. I tako dalje, i tako dalje. Da li čitamo dnevne vesti, da li čitamo vesti iz sveta, mi smo u problemu. Mi bi svi voljeli da
da svuda vlada mir, da ne postoje socijalne razlike, da svi budu srećni, a zapravo nije tako. Što bi Orwell rekao, rat je mir. Da. I nismo svi jednaki. I prosto smo poslušnici tog sistema. I sad, mi smo pogledali Mizantropa i da vidimo kako je tvoje izvođenje Alcesta. Kako se snalaziš u tim rolama, eto da kažemo, gde negde predstavljaš i tu mušku energiju, možda ne baš kao u obliku, ali u svakom slučaju u nekoj energiji koju nosi, naprimjer, evo, kao što si rekla i u Orvelove 84. Nosiš to odličije muške energije u formi moći, neke dominacije. Kako ti prijaju? Je li to duplo teži posao predstavljati ovakve energije? Pa nije, ne. Ja sam verovatno i dobila podelu, ušto volim ovu scenu, dobila tu podelu zato što evidentno da postoji neka strana muške energije kod mene za koju se reditelji odlučuju da mi dodele tu vrstu uloga. Ja prosto volim, kod mene to dolazi prirodno, nemam tu sad nekog spremanja, ti meni daš zadatak, ja ga izvedem i nekako uživam u svemu tome. Ali prepoznaš ti u sebi možda tu crtu negde? Crtu muške energije? Pa ja mislim da sve mi žene imamo tu crtu muške energije, pogotovo u današnje vreme kada stvarno moramo da se borimo za goli život, za opstanak svoje porodice, onda i najveća žena i najženstvenija žena postoje negde muškarac. Da, da. Prepozna tu vrstu energije kod sebe. Da li nekad misliš da može da ti služi i u kojim situacijama, eto, na primjer, možda svesno biraš da ulaziš malo više u tu borbenu, moćniju energiju? Pa naravno, svaki put kad naiđem na prepreku, znate, ženska energija, to kad kažu kao ajde ti upotrebi svoje ženske atribute, pa kao malo, ja to nikad nisam umela, mislim, nisam ni tako odrasla, nisu me tako ni vaspitavali. Prosto sam rasla tako da ako postoji prepreka, daj da je rešim. Da li će to biti sukob, da li će to biti neki, mislim, kad si mlađi, onda je uvek sukob, pošto je bunt u pitanju, a sada kad si stariji, onda nekako mirno, inteligentno kažeš ne, jel? I ne popuštaš i to je to. I to je energija, ne mora da bude muška. Može da bude sama energija po sebi, ni ženska, ni muška. Prosto karakterna osobina. Stav, da. Ali evo da se vratimo na tvoju ulogu u Mizantropu. Ti glumiš lika koji nekako mrzi ljude koji su u svetu licemerni. Šta je u današnjem društvu najlicemernije? Po današnjem vremenu je sve licemerno. U današnjem vremenu je sve licemerno i mi moramo da naučimo da živimo sa tim. Mi ne možemo da se borimo protiv toga. Mi moramo na nešto i da pristajemo, prosto da bi mogli da živimo, da opstanemo na ovoj planeti. Ne možemo kao Alcest da pobegnemo u pustinju i da prekinemo sa celim ljudskim rodom. Ali samo spoznaja i sagledavanje toga sa strane vas čini apsolutno dominantnim. Kada vidite licemerje pred sobom, a niste, čak i ne želite da reagujete, odlično prolazite kao posmatrač. Ali ti palo nekad na pamet da pobegneš nekad negde? Koliko si najduže bila van neke civilizacije? Da, pa nije mi palo na pamet da pobegnem. Mislim da beg nikad nije rešenje. Možda da sam sama na ovom svetu, možda bih i pobegla. Možda me zaista ne bi interesovalo. Ali pošto imam dete koje treba da preživi u istom ovom svetu, onda moram da se borim. To je uvek tako i u ostalom i njega da naučim da se bori, da život nije ni malo jednostavan. Ali definitivno postoje neki trenuci kada želimo da se distanciramo od sveta, možda pogledamo iz neke druge perspektive, da napunimo baterije, da se sklonimo. Ja sam uvek distancirana od sveta. Na koji način? Da li su to neki hobi? Ne, nisu hobi. Ja obožavam da gledam serije, HBO, Netflix, nemam televizor. Pogasila sam sve kanale, dakle, prebačen mi je TV u spavaću sobu i samo gledam to, čitam knjige, eventualno ono što je neophodno, pogledam što se dešava u vestima i to je negde moja odluka da pobegnem od sveta. Kad hoću, javim se na telefon, kad neću, ne javim se, kad hoću da se viđem sa ljudima, viđem se, kad neću, ne radim to
i moji prijatelji, bliski prijatelji su prosto navikli na to. Tako je i prihvataju to kao tako i to je to. Da, hvala ti što si se nama javila na telefon. A koliko dugo to već traje? Kad si odlučila da se sečeš sve? Ne, ja to radim od kako sam bila mala, pa posle i kao devojka. Bilo je trenutaka kada isključim zvono na vratima 3 dana i isključim telefon. Ni mama ne može da me dobije. Onda kaže, aha, dobro, to je ta faza. I onda čitam, gledam. Prosto nemam potrebu. Smetaju mi besmislene informacije, smetaju mi razne banalnosti, smetaju mi, znači, sve što na tom nivou, neću da kažem da ja nisam i banalna i da imam gomilu informacije i tako da, kao nisam ja ništa posebno, nego prosto imam samo sistem da malo stanem, da napunim energiju i da se napunim pozitivnom energijom, mrzim tu reč. Samo malo da stanem, da iskulim i onda ajde idemo dalje, teramo dalje. To je... Nekde smo se dotakli zapravo teme žena i tog ženskog glasa i načina na koji smo menjale realnost, pa da kažemo i tokom našeg života, kako je to bilo kad smo bile mlađe, a kako je to danas. A ova postavka baš Mizantropa koju je režirao Jug Đorđević, zapravo se bavi tim ženskim glasom i borbe žena protiv te neravnopravnosti. Koliko tu istu nekako neravnopravnost osjećaš u svakodnevnom životu? Je li ima toga i na koji način se danas boriš protiv nje kada je prepoznaš i gde je prepoznaš? Ja ne prepoznajem žensku neravnopravnost. Ja prosto ne verujem u feminizam. Mislim, jedna rečenica kad kao idemo u taj privatan deo. Feminizam danas u Srbiji, pa i u Evropi negde, apsolutno ne postoji. Žene postižu iste rezultate kao i muškarci. Ja ne volim da ni podaštavam muškarce na uštrb žena koje su kao ugrožene, jer muškarci mnogo toga rade za nas. Ne zaboravimo, ljudi koji zidaju zgrade, popravljaju automobile i tako dalje, to mi sve ne možemo, je li tako? Žene danas... Ja se ne bih složila, mislim da možemo, da. Pa ja se ne bih usudila, izvinim, da se popnem na građevinu od 20 sprata. Dobro, možda ti ne bi, ali ja mislim da postoje žene koje bi mogle da rade takve stvari. Pa retke žene. Ali htjela sam da pitam, da li žene imaju jednake šanse u svim profesijama? Hajde da govorim, evo kad si rekla u Srbiji, hajde da... Apsolutno imaju svako obrazovanje, svaka... Što si više obrazovan, što više raspoložiš znanjem, što si više domišljat, ti ćeš apsolutno dobiti priliku kao i svaki muškarac. Prošlo je to vreme kada su žene bile ugnjetavane, terane da sede kod kuće i da se bave decom i nemaju pravo glasa itd. Mislim da su žene danas na uštrb tog feminizma postale mnogo agresivnije od muškaraca. A zar feminizam nije pomogao upravo tome o čemu ti sada govoriš, da na neki način imamo neka prava? Ne, jeste feminizam, jeste tada pomogao, ali današnji feminizam se nekako svodi na to da ajde da preziremo muškarca. Znači, hvala feminizmu u trenutku kada je bio neophodan, kada se izborio za prava žena, počeš i od glasanja, je li tako, kada žene nisu imale priliku ni da glasaju. Feminizam je važan sada u zemljama gde žene zaista nemaju pravo glasa, gde više nemaju pravo da otkriju ni svoja lica koja sede kod kuće, zabrađena i tako dalje. U Srbiji danas feminizam apsolutno ne znači ništa. Pa, okej, ja bih rekla samo da... Beograd nije Srbija i ono kako ti i ja živimo nije ista situacija za sve žene koje žive u Srbiji i mislim da feminizam i dalje i takako ima svoju snagu i da moramo da se borimo i za druge žene koje nemaju jednaka praga kao ti ja. Reci mi kako da pomognemo ženama u unutrašnjosti ako one ne žele da pomognu same sebi. Tako što ćemo razgovarati, davati im primam i osnaživati ih, osvestiti. Osnaživati u čemu? Pa na različite načine u procesu. Na primjer, nasleđivanja, da ne moraju da se odriču u korist braća, u korist muževa svojih, da ne moraju da trpe ništa zarad toga, da bi ostale
finansijski zavisne, da čuvaju loš brak po svaku cenu. Mislim da su to neke vrednosti o kojima moramo da govorimo. Ali to se u današnje vreme, u 21. veku, podrazumeva. Pa možda u Beogradu, možda u nekim užim krugovima, u nekom balonu u kojem možda mi živimo. Ali to je opet stvar vaspitanja. Mi da, ne možemo da prevaspitamo. Nemaju svi privilegije u kojima živimo. Mi mislim da treba o tome da govorimo. Što više, ide to na neki način odgovornost svih nas koji se bavimo javno. Nećemo mi ženu koja decenijama živi po jednom sistemu promeniti ovim razgovorom. Ona zna. Ona ima dotok informacija, hvala Bogu. A kako možemo da joj pomognemo? Kako možemo da joj pomognemo? Ona može da pomogne samo i sebi. Misliš da mi nemamo nikakvu snagu da damo, da pa imamo, pružimo vidi, pravu informaciju? Svi imaju snagu da daju. Podrž. Hvala Bogu, mediji su danas apsolutno dostupni svima. Postoji internet, proklet bio. Postoji gomila emisija, postoji gomila ljudi koji pričaju o tome. U ostalom, postoji gomila primera. Znači, tvoj je izbor da li ćeš da ćutiš, da trpiš ili ćeš da pustiš glas i da kažeš ej, stani, mene ovaj čovek bije. Za to postoje institucije. Ako postoje institucije koje neće da reše taj problem, za to postoje mediji. Tako da svako ima priliku, niko nije zaključan u podrumu i rekao ok, ja trpim, a ti i ja idemo sada da je spasimo. Svako mora se zauzme za sebe, to je sada prilika. Niko nije ugrožen u tom smislu, ti si žena, ti ćuti. Ne, to je tvoj izbor. Sada imaš mogućnost. Nekada nisi imao mogućnost. Nekada si morao da trpiš, sada više ne. O tome se radi. Sve postaje stvar ličnog izbora. Dobro, da, to je tako, ali tako žene moraju da se prosto na neki način osnaže, ohrabre za takav gest. Mnogi su naučene da trpe, tako su gledale primile. I to je stvarno velika tema, možda i za neku drugu emisiju. Da, tako da. Moguće. Ja sam za predstave, evo i predstava Godišnjica i Crna kutija nekako razotkrivaju laži u međuljudskim odnosima, pogotovo partnerskim. Da. Što se lažemo? Šta misliš, što se mi generalno lažemo? Pa, mislim da je svet stvoren na lažima i onda, prosto to ide i u međuljudskim odnosima. Nekako ljudi su... ako konkretno pričamo o Crnoj kutiji, ljudi se ne osjećaju komotno da kažu istinu ukoliko varaju svog partnera, ukoliko rade nešto sa strane. To je prosto tako. Jako je malo iskrenih i istinitih ljudi. Ne znam koliko je brakova sazdano na istini. Ja bih volela da bar četiri mogu da navedem na prste koji su otvoreni, jasni u smislu, ok, mi smo u otvorenim vezama ili nismo, ili se volimo beskreno i nemamo nikog sa strane. I samim tim dobija se ta posljedica Crne kutije, to jest filma Savršeni stranci. Apsolutno metafora da za bračne živote koje ljudi vode danas. I opet da pomenem te taj prokleti internet koji nam sada daje mogućnost da se to radi mnogo brže, efikasnije i tako dalje. Da li misliš da je za tu neku istinu potrebna hrabrost ili je za istinu prosto, da je cena istine previsoka? Pa, znaš šta? Da ljudi svesno na neki način biraju laži. Da, pa ja mislim da je svaka laž ukidanje slobode. Ako imaš partnera, i ako ga lažeš, ti si pod velikim stresom. Tvoja lična sloboda je ugrožena. Ako si otvoren prema partneru, onda si slobodan. Onda ne moraš da brineš da li telefon ima šifru, da ga ostaviš na stolu kad odeš da se tuširaš, da dobiješ poziv i da se slobodno javiš. To je tvoja sloboda. Sebi ukidaš slobodu. Dakle, negde moj savjet je svim parovima koji se negde lažu, varaju i tako dalje. Mnogo je lakše prekinuti taj odnos u kom vi lažete, varate i obezbedite sebi slobodu, u smislu budite otvoreni. Da. Znam da ljudi moraju da prave kompromise i zbog dece i tako dalje. I nekada ljubav
nije ona ljubav koja je bila na početku kada su brakovi počinjali i tako dalje. Ali o svemu može da se sedne i da se razgovara. Pa i dogovor, da. Ne mora nužno pa da bude dogovor, kraj. Ne mora da bude kraj, može da bude faza i tako dalje, ali je uvek važno razgovarati o tome. Kažeš, slušaj, u ovoj fazi ja imam neke probleme i ako možeš da sačekaš da ih razrešim, ja ne bih završavao. I onda opet možeš da ostaviš svoj telefon ako, naravno, nađeš na razumevanje druge osobe i da odeš da se istuširaš komotno, a da ta druga osoba ne skače na taj telefon i ne traži dokaze da bi prekinula taj odnos. U ostalom, nikad nemojte gledati tuđe telefone ako niste spremni za kraj. Da. To ne gledamo, je. Da. Evo kad smo kod saveta, kao što je bio taj poslednji, na koju svoju predstavu bi pozvala, recimo, mlade ljude da može da ih da nauče nešto pametno o životu i da se spasu od interneta? Pa ja bih pozvala na sve svoje predstave koje igram. Mislim da su sve vrlo aktuelne i da svaka ima izvesnu poruku koju nosi i nekako malo ohrabrenja, malo toga da ne moraš da ulaziš u sistem koji nam je zadat, nego prosto ajde, budi malo drugačiji, shvati šta je Orwell, šta nam je Orwell rekao, shvati gde živiš, shvati šta je sloboda odnosa, gledaj crnu kutiju, shvati šta znači govoriti istinu i malo prezirati ljude koji su lice. Pogledaj mizantropa i naravno pogledaj kako nekad bračni odnosi mogu da izgledaju kada uđe u rutinu, a to je godišnjica. Hvala ti, Ljubinka, na ovom gostovanju. Hvala. I vidimo se u pozorištu. Vidimo se. Hvala.